Ne znam kakve modele pominje Lajčak, pošto Lajčak sasvim sigurno zna šta je potpisano u Briselu i u implementacijonom sporazumu, dakle i u osnovnom sporazumu, i u principima, i u odluci u upravljačkom timu. Dakle, to su četiri odluke koje mi imamo u Briselu, koje su sve potpisane, donete i potpisane. Znači, naša strana neće biti spremna na neki... Pa ja sam vam rekao, to je jedina stvar o kojoj ne može da se razgovara zato što je to već potpisano. Razgovarajte o čemu god hoćete, kako god hoćete, šta želite, ali ovo je nešto što je već potpisano. Ne znam kako, hoćete da ponovo razgovaramo pa da ponovo potpisujemo?